Učava medalja so se vojrovela ka sada vas svako dive armaja Vojtela. Ja sam pevao po celom svetu, čovječe, i nosio moj glas ciganski. Gelam dade tu dureste amen açaca. On je stvarno bio kralj. Ja sam se njemu strašno divio. Sve vreme. On je zaista genijalan umetnik i genijalan muzičar. A onda se pojavio on i unuo neke potpuno nove elemente. Šaban Barjamović je napravio tu balkansku cigansku muziku. Šaban Barjamović je bio baš ono legenda koja hoda, kao i danas, mislim. Nema razlike između mrtvog i živog Šabana. Sa Šabanom smo počeli se družimo od 46. 47. godine. On je svakog jutra dolazi ovdje. Moj otac je držao poslastičarnicu ovdje u Paliluli i ovi dečaci iz komšiluka, družili smo se. Pravio se sladoled vrteći se ono i Šaban je tu učestvovao. U to vreme Šaban je više pokazivao interesovanje za fudbal nego za pesmu. Tamo gde sam ja bio, gde sam se ja rodio i gde sam živo, bila je jedna mala, ciganska mala, u stvari u kojoj on živo i tu je praktično, on je bio stariji od svih nas i onda, kako mi to popularno kažemo, uvek su oni stariji bili oni koji smo morali da slušamo. Udarali su nam čvrge, kako to kažem. I to je bilo, šta ja znam, on je uvijek bio neki fin tip. Odjedare čujemo mi da je on bio u zatvoru. Znači, počeo je te sitne krađe i ovo i tada ga čujemo sa gitarom da peva. Je svirao sa mojim ujacima, sa mojim ocem je bio drugi prijatelj. U društvu Rom je zapravo Šaban Barjamović započeo tu ozbiljniju muzičku karijeru. Kad je napunio 18 godina, kaže, zvalo me u vojsku, država ga pozvala u vojsku. On je bio zaljubljen u neku komšiku svoju, koja je imala tu 14 godina, bila, kaže, prelepa. I ja moram da idem u vojsku i onda u Puli je bio, u vojsci ili Rijeci, recimo neka bude Rijeka. I kaže, sedimo tamo, otišao, ja patim za tom komšikom, čekamo kad će bude ona kletva. Kaže, Šabane, koja kletva? Pa kletva ona, zakletva, ona vojnička zakletva. Ja tužan i prođe zakletva i ja pobegnem iz vojske, sednem na voz i uhvati me, on tako govori, uhvati me kod Slavonski Brod. Vojna policija ga našla u vozu, nema dozvolu da ide iz kasarne, hvati me, stražarno me sprovede u Pulu, u vojni sud i tamo me osude zbog dezerterstva na 5 godina zatvora, na Golom otoku. Činjenica da je bio na Golom otoku 50. godine, da se tamo družio sa sjajnim intelektualcima, sa političkim zatvorenicima, mogućnost da sazna nešto novo, što u to vreme nije bilo imperativ Romima na ovim prostorima, Boga mi i šire, je od njega napravilo nešto potpuno monumentalno, rekao bih. 70. godina on je bio poznat u celoj Jugoslaviji. Onda su ga prihvatili ovi gore u Vojvodini. On je živeo 1-2 godine u Novom Sadu i pevao tamo po ciganskim svadbama. Moja prva saradnja je bila 76. godine, kad sam imao 18 godina.
I svi znamo da je Šaban bio nemirnog duha mnogo. Poslije toga je on napravio orkestar Naisus, koji se rasturio i uklopio se sa orkestrom Crne Mambe. Ja sam za njega čuo i sricao note koje je on komponovao na taj način što je malo to zapravo uvežbavao neke njegove kompozicije. Džele, džele, ugole drume, malak dile, baktale rumese. Ono male, čavale. Prvoj ozbiljnoj medijskoj prezentaciji Šabana Abramovića nju je učinila zapravo RTV Ljubljana. Ona je potpisala ugovor sa Šabanom negde 79. godine. Skoro sam čuo od Esmera Džepove da ga je otac moj zapravo predložio za snimanje u Sloveniji. Kad se pojavio Šabanov album A Šunan Roman, tako beše, bio to i na ciganskom, na samoj ploči na omotu, a i na srpskom, hrvatskom, kako se to zove. Slušajte mi ljudi. Sjećam se one long playke koje čini mi se i izdala slovenačka izdavačka kuća, mislim se zvala Suzi, u kojoj on sa nekom gitarom, sa zlatnim zubom u brkovima, a pozadi konji. I to mi nekako ostalo duboko urezano u pamćenju. I ceo taj album je bio fantastičan i koliko sada vidim, sve pesme sa tog albuma su posle nešto što je standard. Jedini čovek koji se bavio tom vrstom muzike, koga su mogli da slušaju i džezeri, i rokeri, i šansonjeri, i svi, je bio Šaban Baramović. Reklame za taj album su objavljivane u tada vodećem, ja mislim možda jedinom rock magazinu Jukebox, koji ima ogroman tiraž i koji smo svi mi čitali. I slogan koji išao je da je Šaban Abramović prvi narodnjak koga slušaju i rokeri. Njegova karijera počinje vrtoglavo, čak se i on možda nije nadao. Lumbaj, lumbaj, lumbajla, ajde, ajde, ajde. Lumbaj, lumbaj, lumbajla, ajde, ajde, ajde. On je bio jako, jako popularan, ali je to bila jedna zatvorena priča koja je bio privilegovan da je recimo odlazio na te neke ciganske svadbe, pa su onda tu smo mi padali u nesvest slušajući njegovu interpretaciju i način pevanja. Jednom sam svirao jednu svadbu sa njim u Italiji. Pa, 2000 zvanica. Svako njegovo sat vremena među gostima on donese kilo zlata. To su ljudi skidali minđuše, prstenje, ogrlice i ovako mu obesi. Nećete da verujete da mu je čovek dao lanac koji je, lanac zlatni, koji je 10 metra dugačak. Onda je pričao o tom vremenu da se dešavalo da negde po Evropi, u Italiji, u Nemačkoj, u Francuskoj, na svadbama koje su trajale 3-4 dana zaradi po 20, 30, 40 hiljada maraka. A dešavalo se i da potroši to na kocki za jednu noć. 4 braka se sklopila da iskoriste da on svira, da on peva. Znači, odmah se tu uzimaju. Kad on tu bude, odmah prave feštu. 4 braka. Povod jeste bila svadba, ali ono što se zapravo dešavalo uopšte nije ličilo na svadbu, nego na jedan veoma neobičan koncert u kome su svi ustajali kada se on pojavljivao. Toga se jako dobro sećam. Gelam dade, tu dureste, amen açaca. Te varjova, visa tute nađana. Kad je došlo Giljam Dade, to je pevala cela Jugoslavija, ali sve one pesme do Giljam Dade su postale hitovi. To je bio haos kad je zašao. Znači, on je snimio za Sloveniju. To je haos bio. Haos. Znači, stvorilo se nešto što u muzici već nije bilo.
To je Šaban zapravo radi i to je najveće blago, što je on iznedrio jedan potpuno novi pravac u romskoj muzici i rekao bih da je to posle Djanga Renarta prva ozbiljna stvar koja se desila u istoriji romske muzike, konkretna. Taj ritam koji su oni napravili s pesmom Geljan Dade, koji mi sad zovemo Sasa ritam, tako je, on je prvi počeo. Kad sam krenuo da radim film Anđeo čuvar, pre svega povratak u to nasilje koje sam poznavao i u koje tada se u Nišu reklo tu ni milicija ne sme da uđe. Međutim, preko mojih nekih drugara, a dosta i preko Šabana, mi smo imali tamo sva vrata otvorena i zaista smo bez ikakvih problema uz njihovu saradnju i pomoć snimali. On se vezao dosta za tu priču i zato i prihvatio da glumi u filmu. Znači, pre toga nije glumio i da peva tu pesmu Sajbiju. I on je doneo tu pesmu. On je otpevao, kasnije Simjanović to aranžirao i napravio, ali je Šaban napisao i reči. Zajednički smo to nešto uradili da kroz tu pesmu ispriča priču o Sajbiji. To je možda jedna od najlepših njegovih pesama. I često kad odem u Niš i odem u neku od kafana gde je dobar romski orkestar, onda mi oni to sviraju. I kada bi recimo tu melodiju dao Pavarotiju, to bi bilo isto fascinantno. Pitao sam malo duša da mi svoju kuću proda. Njega je kocka uništila. Barbot ga je uništio. Voleo je piće, voleo je kocku, voleo je taj život ispod života, kako bi se reklo, što ga je činilo jako simpatičnim. Šaban je naravno bio čovjek pun poroka. Ne samo što je voleo da se kocka i da igra barbut i navlačili su ga ovi mangupi i stalno mu uzimali sve moguće honorare, nego se kockao sa životom. Barbut nije mogao da bude sila ili katalizator koji je hranio kompozitorski dar i, da kažemo, uopšte umeće i veštinu Šabana Braovića. To sad ne znam za porodicu kako su oni to doživljali, ali mi sa strane smo o tome stalno prepričavali priče, čuvene priče o njegovoj toj specifičnosti življenja. I evo mi pesmu, čak i to peva na srpskom, Pitao sam malog puža. To je najveća pesma o Barabutu uopšte napisana na srpskom jeziku, jeli? Eto, to je to. On je bio apsolutni slučista. Ja sam imao to zadovoljstvo da budem jedno 2 puta u studiju kad je on snimao. Sećam se da smo kod pokojnog Lazara Ristovskog snimali jednu numeru. Imao je sluh savršen i nije ni volio čak da proba. Din, 2-3 mana cirke popije, uđe u studiju i kaže, ajmo deco da probamo. Tap, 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 tap. On kaže onom, skidaj muziku, brate, ja sam za njih odpevao, ja idem kući.
Nije imao vremena, nego kao, slušaj, baš je ovako pričao, ti si naučnik, ja ću doći da otpevam to, a ti posle sviraj. I sad zamisli, bez ikakve matrice, bez ikakvih instrumenta i ritmičke neke podlege, on je samo došao u studio, otpevao svoje. A onda smo ja i Laki poginuli mesec dana, ubacivali instrumente, krojili sve to. Neverovatno kako je tačno otpevao, intonativno i ritmički. Đeli, Mara, Pova, Šari, joj, joj. Čorda, pese, lolo, šali, joj, joj. Često je on davao autorizaciju svojih pesama drugim izvođačima, pritom je za to uzimao neki honorar, a onda je počela priča o tome da je zapravo neko uzeo to bez njegove dozvole. Dakle, definitivno, njegova muzika jeste uzimana bez njegove dozvole, ali je isto tako tačno da je dobar deo onoga što je komponovao i što je neko drugi otpevao ili preuzeo, da je za to pitan. Ja sam ga uvek poredio, ali sasvim iskreno sa Ray Charlesom, sa Sačmom. Retko ćete vi da nađete uživo da istu pesmu on otpeva sa dva ista teksta. Nije on to zaboravljao, nego je on tekst pesama prilagođavao situaciji i njegovom trenutnom raspoloženju. U sred pesme, znači on peva pesmu i dođe mu druga pesma u mislima. I on napravi pesmu. Ti-di-da-la, ri-di-da-da, ti-di-da-da-ri-da, ti-di-da-da, ti-di-da-da, ti-di-di-di-da. Aj, toke kamera. Divna pesma. Postoje te priče da u neko dogovoreno vreme za nastup je znao da se ne pojavi i da su muzičari i bend bili uvek pod stresom i pod pritiskom hoće li se Šaban Bajramović pojaviti. Vi ćete vidjeti u stvari da je štimung tih pesama tipično blues, tipičan blues, gde se peva o promašenoj ljubavi, gde se peva o tome kako se prokockao novac, gde se peva o nekakvom drugarstvu, gde se peva o teškom radu. Šaban je bio taj najveći buntovnik. Nije najveći buntovnik Goran Bregović, nije buntovnik Džoni Štulić. Pitaj Džonija Štulića da li je veći od Šabana Bajramovića. Pitaj Gorana Bregovića da li bi se sudio da kaže da je veći umetnik od Šabana Bajramovića. U Americi su, ja koliko se sećam, njega proglasili kao, mislim, 3. ili 4. u svetu džez pevač. Tako da, a to kad Amerikanci to urade, oni to rade sa vrlo precizno i sa vrlo ozbiljnim argumentima. Šaban Bajramović je komponovao nekoliko stotina pesama. Pisao muziku, pisao tekstove. Ljudi moji, znate šta je to? To je znači u rangu jednog Smokija Robinsona, Curtisa Mayfielda ili Boba Dylana. Ili Paula McCartneya ili Raya Davisa iz grupe The Kings. To je nešto što apsolutno je svetski relevantno. Za pesmu Sajbija, koju on peva u filmu Anđeo čuvar, ona je bila izabrana, ne mogu sad tačno se setim, ali od poznatog nekog muzičkog američkog magazina, bila je izabrana među 100 najlepših filmskih melodija svih vremena. I onda mi je on uvek govorio, dobro bre, a onu nagradu za ono 100 nisi mi doneo, imali pare neki unutra. Ja kažem, nema, samo čast, Šabi. Ja sam ga zvao Šabi. Đurđevda, herdelezi, kaj sapkahove, oromnja, oroma, patrinkačine. Onaj zlatni zub ovdje, plehani onaj. Prvo je imao plehani ovdje. Znaš, tad je bila moda na zdrav zub, staviš zlatan zub. Šabi nikad nije imao dozvolu, ali je mnogo volio Mercedes. On je uvek imao po jednog Mercedesa kući. Uvek, nekad i dva. Ja sam inače rođen u Valjevu i moj pokojni otac je bio inače sjajan muzičar. I onda se on pojavio u našoj kući onako, baš kao sa ploča, baš upravo u tom izdanju.
sav razbarušen. Pišem ja nešto i gledam kroz one džinovske idiotske prozore, evo ti ga Šaban, kožnom mantilu, crnom, zalizan, uvek to orahovo ulje, sve to neki gel, apsolutno, neka čupica, onako frizura, između Jackie Wilsona i James Browna, ono. Kad u jednom trenutku vidi on, prolazi onda preko puta, znači, s one strane Stanka Punovića, pored Poštanske štedionice, a to već nisu realno, i vidi izlog, mislim, vidi da se vidio izlog, ono, spazi sebe. Stade Šaban, iz unutrašnjeg džepa, od mantila kožnog, vadi češelj i polako. Apsolutno, kao Clark Gable, kao, kako se kaže, Errol Flynn, apsolutno ta vrsta manira, ta klasa, vraća češelj i nastavlja da hoda tamo kod je numio te večer. Njegovo belo odelo, beli Mercedes, zubi, šešir, sve je to bilo onako odraz tog njegovog temperamenta. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su na prozoru. Slučajno sam tuda prošao, razbole se kad ih vido, ne prolazim više tuda. Sveta Julija ne pita, samo sanjam ja o njima. Tu negde 96. smo pregovarali, već 97. on nastupio na Nišvil Jazz festivalu sa Mišom Blaom i Hanesom Beckmanom i Vasilom Parmakovim. 2002. godine našla sam se poslom u Zagrebu i to je bilo posle dužeg vremena, znači posle svih onih ratova, i Zagreb me dočekao oblepljen plakatima Šabana Bajramovića. 2004. sam radila booking ovde za letnju pozornicu za Međunarodni muzički festival Nisomnija. U to vreme je bio aktualan album Kubizma i na tom albumu dve fenomenalne pesme Šabana Bajramovića i ta njihova saradnja je bila sjajna i znala sam da je to prilika. Prilika da se Šaban Bajramović nađe na line-upu jednog muzičkog međunarodnog festivala, ali festivala u Nišu. Ladies and gentlemen of Niš. 2006. smo dodelili Šabanu nagradu za životno delo. I tada je on održao čuveni govor na engleskom, koji dan danas je hit, čini mi se. Einziger Niš Jazz Festival Open. Nakon toga smo započeli dodeljivanje nagrade Nišvil Grand Prix za fuziju džeza sa drugim pravcima. Upravo je Šaban to radio u svom pevanju. Prvo smo se mi u ovom kafiću sreli. Ja sam rekao, ajde da, gde si čoveče, pa ti moraš da nešto učiniš, da se vratiš, jer ti si stvarno kralj. Ja sam rekao, bilo bi lepo da otpevaš My Way od Sinatre. Meni je to, već sam čuo kako bi zvučalo da on to peva. Šaban nije znao tu pesmu, onda sam ja kupio par CD-a sa raznim evergreen kompozicijama i rekao, ajde, slušaj, tu je bio naravno i My Way, slušaj sve ostalo, pa ako ti se nešto dopadne. I on je slušao to par nedelja, onda smo se videli ponovo i rekao, znaš šta, ništa mi se od toga ne sviđa, ja ću da napišem moj My Way, moj put. I to je pesma sa Romano Rai albuma koja se zove Me sam Šaban, ja sam Šaban. Tebe volim, majke mi, već godinama. Lepa duma, tebe volim, veri mi, već godinama. Vest o njegovoj smrti
dobio sam tu vest u Njujorku. Upravo sam, neko buđenje je bilo teško, naravno, pošto je bilo zbog razlike u vremenu, a dan pre toga sam prošao pored Carnegie Halla i rekao, pa možda bi Šaban mogao da dođe ovde. Kada je bio predlog da se napravi taj spomenik njemu, naravno da sam se odmah odazvao. Ašanin je napravio jedan spomenik koji je jako dobar. Mislim da je pogodio stav i to držanje mikrofona prosto fajterski, onako kako je Šaban svaku pesmu pevao. Kada je izvlačio te neke tonove, on se podigne na prst. Ipak je on konstrukcijski, svoj anatomiji bio nizak, sitan, ono, kako kaže narod. I odelo uvek obavezno veći. Bilo je dileme gde da bude spomenik. Smatrao sam da bi bilo u stvari sjajno kao što je u Evropi, da spomenik bude u centru grada, negde malte ne među prolaznicima. Ispostavilo se da ovo čak odlično mesto i da pomalo sad ljudi idu da se nađu kod Šabanovog spomenika, mladi da ovde sede sviraju gitaru. Tu lepo gleda na tvrđavu, gleda prema Ciganskoj Mali. Odličan prostor za njega. Čak u onim ružnim segmentima ispisivanja grafita, Šaban je bio centralna vest svih medija. To me je jako pogodilo. Ja sam se nadao da će ljudi shvatiti koliko je on veliki umetnik i koliko je on značajan za baš Niš, grad Niš, koji se pamti i po njemu između ostalog. Šaranje i izražavanje bunta po nacionalnoj osnovi, to je stvar primitivizma koji je, nažalost, Niš okupan. Neke stvari ne mogu da se savladaju kod ljudi. Vremenom to se, evo, sad se već promenila situacija. Sad više to se ne događa. To su sporadične gluposti pojedinaca koje su, evo, srećom prošlosti i Šaban će ovde steći, ja mislim, polako autoritet među najmlađim svojim sunarodnicima. Dželem, lungo ne dromeja. Malagdile šukare romesa. Mi, muzičari, mi smo svaku njegovu pesmu doživljavali kao u ozbiljnoj muzici simfonije. Svaku pesmu, znači svaku pesmu, to je za nas bilo čudo. Njegovo muzičko delo je došlo do tako neslućenih visina da su njegove zapravo kompozicije ušlo u nešto što je folklor. I danas imamo slučaj, a to pouzdano znam jer dosta putujemo, da neko njegovih kompozicija se peva kao deo folklora. A to je najveće priznanje za umetnika. On je fantastično svoju romsku muziku pretvorio u neku svetske okvire. Postavio je neke balkanske okvire koje se bitno razlikuju od svih Roma u celom svetu. On je jedan promoter naše muzike i naše sudbine i našeg života kroz svoje pesme. Neka se o Šabanu Bajramoviću u našim školama govori, neka se sluša njegova muzika i neka se čitaju njegove pesme. To bi bilo sasvim dovoljno, neka se stavi po neki cvet, eto. Zaista smatram da je u Zboru Stankovića najveći umetnik koga ikad ovo podneblje dalo, a čini mi se uz Arsena Dedića najveći muzičar zapravo na tlu Evrope u 20. veku. U rangu ovih britanskih rock'n'roll bendova iz 60-ih, mislim na Kings, Beatles i Stones. Po meni je Šaban najveća medijska zvezda Niša ikada, najveći pevač ovog grada i ne verujem da će ikada biti prevaziđen. Ono što je Šaban, to je pre svega njegov glas,
duša, spontanost i ljubav prema drugim ljudima. I love you magic, whoa, I love you true, biri, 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 a mi. I love you magic, whoa, I love you true. Gelen dade, tu duraste, amana čađa. Te varjova, mi za tute nađela.